U projekat oživljavanje kamenog sela fondacije arhitekta Aleksandar Radović biće uključeno 20 stručnjaka iz zemlje i inostranstva. Projekat oživljavanje kamenog sela je zapravo nastavak priče koju smo počeli pre 10 godina sa istraživanjem sela Gostuša. Ove godine ćemo nešto drugačije raditi, s obzirom na to da čitav taj proces će trajati od praktično oktobra pa do marta sledeće godine. Jedan deo će biti boravak na terenu, a ostalo su aktivnosti praktično promotivne za sve ono što smo do sada radili i za ovu godinu, tako da ćemo gostovati u nekoliko gradova u zemlji i inostranstvu i predstaviti nasleđe Stare planine i Gostuše. Projektom su predviđene i radionice, edukativni programi, izrada i štampanje publikacije i izložba. Tokom čitavog projekta do sledeće godine, do marta sledeće godine, ja očekujem da će verovatno više desetina ili stotina ljudi biti uključeno u taj projekat, jer je naša ideja da na neki način podržimo i lokalnu zajednicu i ono što se dešava na samom terenu, da što više ljudi uključimo u tom smislu, ali takođe i da ostvarimo međunarodnu saradnju, da neke veze koje imamo sa kolegama sada na neki način učvrstimo tako što ćemo imati priliku da govorimo o konkretnim projektima, o konkretnoj saradnji i o unapređenju nasleđa kako kod njih, tako i kod nas. Dakle, da podelimo iskustva i da eventualno se opredelimo za neke nove evropske projekte, prekograničnu saradnju ili bilo što slično što može da doprinese razvoju kulturnog nasleđa i ove oblasti kod nas. Projekat je među 10 odabranih koji će se realizovati u okviru programa Evropske priče o nasleđu pod pokroviteljstvom Evropske komisije i Saveta Evrope. Jedini je odobreni projekat iz Srbije od prijavljenih 80 iz cele Evrope.